Mi ćemo uputiti našu delegaciju da uđe u stanicu njihove žute policije, da objasne šta i kako. Bugalo, Zdravkoviću, krenite odmah. Idite odmah, izvucite ih za uši ako treba, ali braća mora da dobiju slobodu. Ako ne, za sat vremena ima da se vratimo ovde i da svi uđemo unutra. A ja vam obećam da će braća izaći napolje. U suprotnom, svi nazad, sve još više ljudi. Ode puhalo.